Novi dan, novi vlog, ljudi dragi, pri kraju je vlogmas. Vlogmas traje do 25. decembra, tako da malo mi je žao što se završava. Koji je danas 24., jel? Nije, 23. 23. znači još neka 2 dana. Možda nastavimo do kraja mjeseca da snimamo, vidjet ćemo koliko bude zanimljivih stvari, ali da, brzo je prošlo ovo, moram vam reći. Bilo je i naporno i teško, ali lijepo. Drago mi da smo uspjeli da se družimo cijeli jedan mjesec. Jesi vidio kako je Dođe Amira ovamo. odradila? Evo Mire, spusti do to. Evo Mire, Evo me. sa nožem. Za otvaranje, nisam s nožem, ne, uopće misliti ja nos, sam nož. Nisam s nožem, nek sam danjala nož Jesi da zadovoljna otvorim sa nešto. komentarima? Više ako ja znam šta ljudi želi. A? Hvala vam, ljudi moji. Hajde. Dobro. To je to. Da vam pokažemo šta je Amira dobila. Dobro. Hajde vidimo Amira šta si Ljudi, dobila. neki dan mi se javila jedna divna mlada žena iz Otvaraj da Njemačke pričaš. koja prati mene i Mirzu, zove se, joj, mislim, Irena, izvini, moram te. Jao! Izvini. Kada se zove kako? Irena Šopić i živi u Njemačkoj, inače Ženo, je, ajde otvaraj to da pričaš. inače, iz Bosne, ali eto, Od. otišli su za Njemačku, ima Od. dvije divne kćerke, ona i muž i A što ti je poslala ovo foto? čekaj, samo malo, sačekaj, nemoj me prekidat, pa ću reći zašto. Ja ne znam kako se odvijao proces ovog našeg, stvarno ne znam kako je to sve došlo do toga i da li sam ja njoj poslala poruku i pitala je za ovaj difuzor, pošto imam, rekla sam vam, problema i sa curenjem nosa i sa svim. I onda se ona meni javila i rekla da želi da mi pokloni ovaj jedan difuzor. Mislim da se bavi prodajom tih difuzora i da mi pošalje ova eterična ulja. A ona te je poslala i Nutelu, boga mi. Rekla je ona meni da će mi poslati Jao, draga Nutella. Irena, šta si ovo poslala? Ovo je poslala da se ti možeš debljati, Neću. štrudlo. Evo, poslala i Nutelu, Ali boga mi. vidite vi kako je to divno upakovano u jedan Dobro, hajde divan sad nije to. Pojenta, crveni da vidimo papir. difuzor kako izgleda. E. Meni je Mirna napisala infuzor. Nisam, znam ja šta je difuzor, nemoj se pravit. Jesi boga. Ma nisam ba, možda je otišlo, nemoj me brukat. Brukati, drukati. Ja. Spusti dole, žena, ne smijem ja to gore. Miršu eterična ulja ovdje već. Aha. Hajde da mi to postavimo pa vam se javimo. Evo vidite kako Lijepo izgleda jednostavno. kako to izgleda. Onda sam postavit pa ćemo vam se javiti. Hajde. Boga mira, sad udiši. Znate šta, ovako sam. Udiši. Da mi pročisti ovaj nos, da mi pročepi. Udiš ja, Mira, koliko Rekla mogu. mi Irena da je to za tako, za te disajne puteve, za to za... jako. Irena, duša, hvala ti, Boga mi od srca. Žao mi je ovako kad nam neko nešto šalje. Nije to lako poslat. Daj, traži ko će dovući tamo vamo. Ali evo, duša moja, hvala ti. Ljubi svoje cure, pozdravi svog supruga i hvala ti od srca. Eto. Uj, dragi. Slijedi najdosadniji vlog u vlogmasu. A dobro, fazno je da se izbaci pa šta god. Cici, hodi ovam. Cici odbija svu hranu danas. Samo jeo, zapravo nije odbio svu hranu. Jeo je 6 ovih supica i jeo je jutros 2 supice. I malo je jeo. Zapravo pojeo danas i onu. Šta je pojela? Onu jednu. Koju? Plavu. Kako plavu? Ospilatinu Pa nije puno, nije suho. onu. Eto, stresovi samo da vam kažem, ljudi moji dragi. Hajde dođa Mira vamo ona. Ostavi to Od sad. mene. Ostavi to sad. Sjed tu pored mene. Hajde da i ovo slomijemo. Nije da slomimo, nego da slomimo. Nemoj ti mene ispravljat. Ne treba ni sufle. Šta ti je sa frizurom?
Kod mene kosa toliko mas. Da sad... Ne znam, nije, ja sam sinoć prala kosu, isto kod da nisam oprala. Da sad idem odmah da se kupam. Evo da malo napravim. Ja sam ljudi nešto srednja žalost, pa dana već. Pa ti kako se vakcinisao, ti da nisi popio Jack Varonu. Vaga, kako je došao iz Beograda? Pa cici mi je glavni uzročnik raspoloženja. Pa dobro, šta ćeš sad? I to što žderim, kao slon žderim. Šta ćeš? I mene duša boli, ali moramo biti spremni. Pa nije bona... Evo njega ljudi, nije to ništa sad alarma, crna glava, nije to ništa sad alarmantno. Kaže, ljudi moji, kaže moj bratić, sad me zvao iz Amerike, kaže, on mene zove Cicko, imali smo jednog mačka napolju, Cicko, Cicko, i tako sam ja kod njega i ostala Cicko. Kaže on meni, Cicko, bio sam kupio mačku. Kupio? Sad ću čut, kaže, bio sam kupio mačku, dobro, rekao, pa šta, a ima dvoje male djece, ima čerkicu, sad će godina dana, i ima sina 2 godine. I kaže, Adis, uzme i onu hranu, istresa, istresa vodu, istresa onaj pjesak, gdje mačak ide. Dobro. I kaže, nismo mogli to izdržat, kaže, damo je. Pa to je ta tipična neodgovornost kad mene užasno nervira. Pa šta će, ne može, ima dvoje male djece, aj kupio je njima, misleći da će se igrat. Pa prvo, kakva će se djeca igrat sa mačkom od dvije godine djeca imaju? Kako će se igrat? Nema već. To je samo neodgovornost. Niko koji je tek dobio dijete ne treba da uzima životinju bilo kako u kuću. Imaju ljudi dovoljno svoje obaveze, ne treba imati životinju. Kako ljudi koji dobiju malu bebu, a imaju životinju u kuću? Ti ljudi su već navikli. Ovako još i dijete, još i životinja, još i ovo, još i ono... Ma ajde bježi ba, kakva neodgovornost. Neodgovornost. Nije on dao što nije mogao, nego dao, ne može... Nego dao zato što nije mogao. Nered. E ba, tipična neodgovornost. Aj šut, moram moj pametovati. Mani me glupost. Nisi svima pamet papio. Evo ljudi, Reci šta kažeš, neko je upravo, da li Amira ili ja što se tiče ovoga. Znači, ja mislim da je tipična odgovornost, a Amira mislim da nije tipična odgovornost. To je tipični primjer neodgovornosti bez obrazluka. Eto, kad me pitaš već. Ko je mi podara ovu plahtu? Ja? Cici? Ja. Dobro. A hajde reci, šta si htjela da kažeš? Devi, meni recite kako se vama svidio. Ma bona, šta si htjela da mi se zahvališ? Pa naravno, prvo pitam kako im se sviđa onaj video, svi su mi poslali predivne komentare, sve sam pročitala. Hvala vam ljudi moji, stvarno ste me prijatno iznenadili. By the way ljudi dragi, ona je ono pričala sve zato što sam joj ja sve već namjestio. Da sam ja nju pustio ovako da ona priča o video, ona bi sam pričala, šta ima ljudi, kako ste? Eto ja dobro, ništa, nema više šta da vam pričam i to bi bilo to. Tako da ja sam tebi izrežirao video svoj ti posao. Da ti nije bilo mene... Svakom loncu poklopac. Da ti nije bilo mene, sjedla bi ti sinoć tamo i gledao odakle. Svakom loncu poklopac, eto, hoće sada pobije to. Idi ba, idi, usra. Šta da pobijem? Ne kenjaj. Šta da pobijem? Ma ne kenjaj ba. A reći mi šta da pobijem? Ma ajde bježi ba. Moj se pravi budala. Pa da mi reći šta da pobijem? Ma ništa, hajde, šta te briga. Super je video, ali, Amira, priznaj ti da sam tebe ovako stavio pred video, da ti nisi znala. Do sada, ko proli, znate kad onog nekog napadne proli pa cijel dan popoće nife, tako stiga sada. Lita ona. Ma bona, pa priznaj. Ma šta hoćeš da priznam? Šta hoćeš da priznam? Kako te nije sramota umjesto da kaže, eto ljudi, jeste vidjeli kako Amira može snimati sama? A on se tamo iza snije. Ajde, opet da snimiš još jedan video. Idi bježi, ba, probi mi bubnjić. Ne, probi je bubnjić. Čim je počela priča što njoj ne godi, probi je bubnjić. Šta ti bona probi bubnjić? Pa hajde, ti samo smisli temu i pričaj, može li? Neću, ja nisam govornik od ti. Ti možeš pričati za destero, a ja ne znam. Eto, pa sinoć rekao da znaš. Pa znam, eto, odgovorila sam svima. Bila sam tako fina i svima sam odgovorila. Ma izvini zvijezda, čuj, bila sam tako fina i svima sam odgovorila. Ja kažem, bio je super video, ali... Eto, neću ja više snima, snimaj od sad ti sam. Ma ženo! Ma ne, ma čoveče! Da sam ja tebe stavio ovdje sam, ti ne bi znala šta pričaš. Pa sad sam rekla, nisam ja govornik o ti. Ti možeš lapatat ko sarajevska pekara. A ti si neuredna, vidio iza ljudi. Neka je, Boga, ja cijel dan ležim ljudi.
Cijeli dan ležim. Nisam ja neuredna, tu je sve uredno i čisto. Samo malo neuredno. Neka je. Evo ljudi dragi, Amira, danas nije bilo dobro. Boga mi nisam bila dobro. Amira nije danas ošla na posao za dan godišnjeg. Nisam mogla ustati jutros ljudi. Ja krenem. A nije Amira sama, moja prijateljica nam je rekla isto tako da se osjećala. Da li je to vrijeme bilo, šta je, uglavnom nisam mogla otići. Dobro. Hajde pa kaži jedno šta ti je danas uljepšao dan. Pokaži kesu. Evo ljudi, ja sam nešto Amiri pazario. Hajde vidim. Dobro. Ali ljudi, sve mi stoji izmišljeno. Pa hajde još probati. Ne mogu sad se skidati probati. Eto ljudi, koliko se ona trudi. Pa kako te nije grehota da se ja sad skidam i da... Pa šta ti je problem? Idi tamo s aparatom, hajde. Sad ću ja, hajde. Nosi, hajde. Prekidam, eto ljudi. Ja ću dolazit ko na modnoj pisti. Hajde, izlazi. Hajde. Pa evo zvijezde. Evo jedan. U prvom outfitu. U prvom outfitu. Hajde, ona, pusti to. Čekaj. Pokušavam da zakopčam ovu, niti mogu ja, niti može Mirza. Evo ljudi, ova je majica 15 cm. A ova je suknja 35, znam, to ne moram ni da... Čak. Sniženi su oboje. Šta kažete, ljudi? Zida ovde. Moram kreći. Super. Dobro. Ajmo sad se prebuci u crvenu suknju. Kombinacija izgleda ovako, samo se treba ispeglat lijepo. Sad pusti Bona tu. Ta ti je ljepša kombinacija. Dobro, ima još jednu majicu koju može obući na ovo i na ono. Idi nam pokažiš. Čekajte da obuče majicu. Pa, ljudi moji dragi, evo me, stigao sam kući. Treba da editujem video. I imam par pitanja sa Instagrama od prije neki dan. Jesu. Pa naravno, sve je na stolu. Ima li još šta? Dobro. Skin tu masku, žena. Neću da skidam masku. Imam par pitanja od neki dan koja nisam odgovorio, pa ću odgovoriti sada u videu. Kaže... evo, konstatacija. Vidjela sam te jučer, ulazio si u HM, jako mi je drago. Ne znam zašto se ljudi boje da mi se javi ili da mi priđu ili da... Ja mislim, jedna od najljubaznijih osoba kada mi se neko tako javi, trudim se zaista da sa svakim progovorim barem sekundu nešto i da se uslikam, da se upoznam i uvijek mi je drago da tako nešto uradim i tu popravi dan zaista. Kako si? Pa rekao sam malo prije, malo umorno, ali bit će to dobro ako Bog da. Pa bolan Mirza, ima li tu Sarajevo? Pa eto me, ako Bog da, za 2 dana. Nisam bio baš dugo sad već. Otkud si došao na ideju da postaneš influencer? Pa ne dolazi se na ideju kad ovakve stvari se dešavaju. Takve stvari se, ukoliko zaista ste suđeni da to radite, desi spontano i suđeno. Tako da nisam planirao, desilo se spontano i sretan sam da se desilo. Jesi li ikada odbio poslovnu ponudu? Uf, ljudi dragi, pa više sam ih odbio nego što sam prihvatio, zaista. Trudim se koliko je to moguće, kroz svoju firmu, ali i kroz svoj influencerski dio da zaista radim samo ono što vjerujem i sa brendovima za koje... mogu reći i stati za njih, evo ovo je zaista dobro. I Bogu hvala, u životu mi u većini slučajeva najčešće takvi dolaze brendovi, tako da super, super neka priča se tu razvija. Odbijam saradnje koje ne mogu da, koje ne mogu da procesuiram, evo ako ćete... Baš da idem do detalja, neki dan sam odbio općenito poziv da idem na sastanak, da bilo šta se dešava po tom pitanju za televiziju.
bilo ko negira postojanje moje države, bilo ko negira sve ono što se dešavalo i što se dešava danas i bilo ko negira ono što svi drugi priznaju, taj ne može, niti ja ne mogu sa tom osobom da radim. Tako da ne bi mi palo na pamet za pet života da radim sa takvim ljudima i evo, to je nekakva najsvježija poslovna ponuda koju sam automatski odbio. Kako je Noa? I to je bilo pitanje što se pokazao analize. Bogu hvala, patološki nalaz je pokazao da je u pitanju hemangijom. Hemangijom nije ništa opasno. Tako da, super divno i krasno, nije nikakav melanom. I nisam to rekao, zaboravio sam već nekako usputno. Jel se i dalje družim? Dobro. Vaša porodica je tako din, Amira Zlatan Bija, tako ste pozitivni, veliki pozdrav. Hvala vam puno, ljudi dragi. Ja sam zaista sretan sa porodicom kakvu imam i koliko god da mi, možeš prestati, koliko god da mi galamili i pravili haos i sve to, ja sam sretan sa porodicom koju imam. Ja mislim da je moja porodica nekakva tipična bosansko-hercegovačka prusična porodica i ne bih volio da smo nekakva uštogljena porodica gdje imaju strašna pravila i gdje se ona moraju poštovati. Mi smo prije svega svi prijatelji, pa onda sve ostalo što ide uz to. Tako da sretan sam kakav mi je porodica i evo. Dobre, pa je tako. Na ostatak pitanja ću odgovoriti na svom Instagramu. Toliko od nas za ovaj vlog. Nadam se, jao Noe, što pravi haos za mene. Nadam se da ste uživali, nadam se da vam je bio zanimljiv video. Ne znam koliko jeste. Pa se čujemo sutra. Može? Može.